Ćao! Ćao! Danas ćemo farbati jaja za Uskrs. Imamo jaja, imamo spremljeni nekoliko tanjirića sa vrućom vodom. Stavit ćemo veliku kašiku sirćeta u svaki tanjirić, pa ćemo posle da stavimo specijalnu farbu za hranu. Evo ovako. Čekaj, prvo stavimo sirće. Gde je crveni tanjirić? Čekaj, stavila sam narančasti crveni. Gde je žuta? Evo ga, čekaj. Imamo još ljubičastu boju. I got it.